I želim da poručim đacima da uživaju. Ovo je zimska škola u kojoj treba zaista da uživate, da se družite. Nema pritiska takmičenja, nema pritiska medalja, nema pritiska ocena. Uživajte jer smo ovo napravili da bi zaista svi uživali. Kad sam ja bio mali, ovo sam samo gledao na televiziji. Imali smo ovde dva gola, jedan koš. Malo ko je znao da pliva, učili smo plivanje na Nišavi. Skijanje takođe malo ko, sad imate sve. Uživajte i predstavljajte Pirot i ponosite se svojim gradom. Hvala vam. Spremili smo bogat program, promenili smo način otvaranja, nalazimo se na omladinskom stadionu. Samo da kažem ovoj deci tu da je ovde nastao pirotski sport. Prva lopta, Svetislav Kari Pešić, prve korake ovde u košarci. Bane Ćirić, Zvonko Minšić, legende trenerstva pirotskog. Sve u svemu, ovde je pirotski sport nastao i verujem da su svi oni ponosni sada kada vide da je pun omladinski stadion dece koja su došla ne da gledaju utakmicu, već da sutra već počnu sa vežbama. Hvala vam još jedno puno i želim vam lep i usporen raspust.